Da li je štetno izbeljivanje zuba? Pa ne znam koja se hemija koristi za izbeljivanje zuba, pa ne mogu da kažem da li je štetno ili nije, ali sve što je hemija, ja ne preporučujem. Znači, ne znam šta se koristi za izbeljivanje zuba, pa ne mogu da tvrdim. Da li se koristi neka hemija koja može da bude štetna, da ošteti gleđ, desni, tu mi imamo bakterije u ustima takođe, koje su korisne. Najbolji način za izbeljivanje zuba je da se čovjek zdravo hrani, da zdravo živi. Zube može da pere vodom i četkicom. Crnci u Africi koji žive u prirodi i hrane se plodovima, oni nikad ne peru zube, a imaju lepe, bele zube. Znači, ako hoćete da imate, ako ljudi hoće da imaju lepe zube, treba i iznutra da deluju da zubi budu lepi i beli. Iznutra.